One su poznate po tome što ne žele da ćute i glasno pozivaju na promjene. One su i umetnice i aktivistkinje. Ovoga jutra sa nama se bude pozorišna rediteljka Milica Kralj i glumica Jelena Stupljanin. Dobro jutro, hvala vam što ste ovog postizbornog ponedeljka sa nama. I evo, malo pre sam pokušavala da dobijem neke odgovore koji su, čini mi se, potrebni, bar našim gledalcima, s obzirom na mailove i poruke koje dobijem. Milice, koji odgovor je vama ovoga jutra potreban kao građanki, kao glasaču? Prvo da ipak kažem dobro jutro, mada je to dobro veoma upitno. Pa, teško je to pitanje, ali ja stalno postavljam jedno isto pitanje, pre svega sebi, a to je pitanje ko smo mi. Znači, vlast je potpuno jasna, ja više ne volim ni da ih gledam, ni da ih slušam. Oni čak i pomeraju granice toga što jesu. A ko smo mi s ove druge strane? Ko smo mi kojima je normalno da nam se ovo radi sa državom, da nam se ovo radi, ako hoćete da se ograničim, a želim da se ograničim na svoj grad, ko smo mi kojima je normalno da se ovo podržava, što se dešava sa Beogradom, i ko smo mi koji glasamo za ravnozemljaše, za vanzemaljce. Mi smo sada isto kao i vlast prešli na neki novi nivo, pomeramo svoje granice. Ja ne znam ko smo mi. Eto, to je pitanje koje me jako muči, a istovremeno me plaši odgovor na to pitanje, jer odgovor spada u neki domen neodgovornosti i nesvesnosti, da ne kažem možda neke grublje reči. Jelena? Muk je ostao, jel, posle ove noći. A u kom smislu? Zato što smo očekivali, imali smo velika nadanja, imali smo veru. Pa, kako bih rekla, to je sad nešto čime ćemo se baviti narednih dana, ali ono što se meni čini iskreno, to je da je kampanja koju su vodili ljudi za koje sam ja glasala u meni probudila tu nadu. Da li je to dobra stvar ili ne, to će sad oni dalje raditi. Ono što bih ja volela da zadržim za sebe lično, čini mi se sad u ovom trenutku, iako moram da kažem da od sinoć imam od 8 sati uveče pa nadalje, osjećanja su mi od ekstremno agresivnih do plakanja na podu, pakovanja kofera, leganja, ono, u depresiju i opet buđenja, i ovo što je Ćuta rekao, idemo da se borimo. Ili imate energiju za borbu? Dakle, zamera se opoziciji što nije izašla odmah, što je čekala, što je dozvolila da se napravi dežavio. Već viđeno ono što smo imali prošlog aprila, čini se da je taj recept ponovljen. I sad je pitanje da li će glasači imati istu snagu, isti motiv, energiju? Ma, mislim da je zapravo u tome stvar, da to sad zavisi od opozicije, u smislu koliku snagu oni imaju da povedu dalje svoje glasače, a to smo mi koji, dakle, sedimo ovde i koji jesmo glasali, koliku snagu će oni imati da bukvalno organizuju dalje šta se radi. Jer definitivno znamo da se krađa desila. Tačka. Znači, gledali smo svi šta je bilo u areni, gledali smo svi kako su tukli kontrolore, gledali smo svi šta su radili u Odžacima, prebijen, znači auto je razbijen, videli smo svi da su se kupovali glasovi, sve to znamo, videli smo svojim očima. Tačka. Šta sad s tim? I koju snagu opozicija za koju smo glasali ima sada da povede u dalje korake? Jer ovo ovako, apsolutno se slažem. Da li je to bilo u 10 uveče, da li je to bilo u 3 ujutru, da li će to biti danas u 1 sat, nije bitno. Bitno je da se zna da ovo nije normalno, ovo nije demokratski, ovo nisu regularni protekli izbori, tačka. Znači, to svi znamo. Koji su sada dalje koraci, zavisi na ovoj opoziciji za koju smo glasali, i hajde sada, evo danas imate ceo dan, na kraju krajeva do 6 uveče, na koje smo pozvani, da se dogovorite šta dalje. Ako oni imaju snagu
da nas povedu, da izađemo organizovano, ja mislim da će ljudi izaći. Tačka. Pa, moja glavna borba je borba na pravo na moj lični optimizam. Borba da imam neku nadu. To je borba koju vodim sama sa sobom, ne vodim je sa drugima. I nemam očekivanja od drugih ljudi. To me dosta relaksira u svemu. I izbjegavala sam prethodni period da se pojavljujem, zato što mislim da nije odgovorno da ja širim nešto što ne liči na nadu. Međutim, ja ne mogu da kažem evo sada da tražim tu nadu u sebi. I uvek se trudim da u svakom svom javnom obraćanju da ne trošim taj javni prostor na beznadežnost, ali evo ja je ne vidim. I možda je u činjenici da je ne vidim, leži opet neka mogućnost da se nečemu nadam. Međutim, sad već imam ja i dosta godina iskustva i ova godina se nekako mi se povezala i sinoćni događaji počeli su da mi se vraćaju slike od prethodne godine, jer ja sam prošle godine bila i kontrolor na izborima i sve ove nepravilnosti su već i tada postojale. One su sada još dovedene do apsurda, tako da to nije nešto što je nepoznato. Nismo mi sad to noćas otkrili. Znači, ako ste već odlučili, sad idete na izbore, a ne znam nikako je, ja nisam razumela ni razloge da se ide na te izbore, išli smo u proteste sa parolom da ne želimo ići na izbore dok se ne reše stvari koje smo zahtevali, onda ste morali imati neki plan. E sad je pitanje da li taj plan postoji ili ne, ali činjenica da nam se juče niko nije obratio, čekali smo od tog najvećeg opozicionog bloka, nisu nam saopštili izlaznost, rezultate, mene vratila na taj mrmotov dan. I imam osjećaj da se vrtim u tom jednom začaranom krugu, pa se pitam da li postoji uopšte neki plan. A kako imati plan na uvek nova rešenja koje vlast ima? Da li smo zaista prestrogi prema opoziciji? Pa ne, evo ja baš nisam. Evo, uvek sam čak i govorila da ako ja nemam ideju kako bi nešto promenila, zašto da očekujemo nekog drugog. Međutim, ako neko hoće da preuzima vlast i odgovornost, onda mora on da zna kako će to da uradi. Ako se neki problemi konstantno ponavljaju, ako ne postoji volja da se oni rešavaju, a ja nisam videla da se bilo šta od izbornih uslova u ove prethodne tri godine posle bojkota, a izbori su, išli smo u bojkot baš zbog tih izbornih neregularnosti, nisam videla da se išta povodom toga dešavalo suštinski, čak su stvari postale još gore, tako da eto, zbog toga to moram javno da kažem, jel bi bilo sumanuto da sad se pravim blesava i širim neki još luđi optimizam. Toliko je zlo zavladalo i ovladalo i toliko živimo u vremenu zla da nisam uopšte sigurna da iko, pa evo da kažem i mi sad u studiju, a čini mi se ni ljudi koji pokušavaju u ovakvom zlu da se bave bilo kakvom vrstom otpora tom zlu, da se mogu uopšte imati jasni odgovori. Zato što ispada da su jedini mudraci oni koji se danas smeju svima nama koji smo izašli da glasamo i da se potrudimo da nešto promenimo. I ja mislim da suština, pa iz ovoga što i Milica sada stvarno mudro kaže, leži u tome da na kraju mi moramo da se opredelimo da li smo u ovom zlu, bez obzira na posledice, na strani dobra ili na strani zla. I ako smo na strani dobra, mi ćemo stalno pokušavati da se borimo sa zlom za koje ne vidimo kraj i onda nećemo očekivati nagradu na kraju, nego će nam prosto vrednost i dovoljnost biti u toj borbi sa zlom. Zlo vlada svuda u svetu trenutno. Zlo najveće, bukvalno najveće vlada kod nas u rupi tog sveta. Ali na kraju dana i na kraju života možemo samo da kažemo da smo se do kraja trudili da budemo na strani dobra. E sad, koliko je ta borba mora u jednom trenutku da da rezultat? Pa, ne znam, ja u toj borbi nisam uspešna
pošto već bit će za 2-3 godine, 30 godina tog staža borbenog. Tako da ne, očito ja nisam pravi primjer da odgovorim na to pitanje. Iz ove ankete jedna gospođa me podsjetila na 90. godine, jer je rekla, mi smo strašno nezadovoljni, evo sad se zapalio jedan autobus, ali oni i dalje pobeđuju. Isto smo se to pitali tih 90. i kako je moguće, isto u Beogradu, svi smo nezadovoljni, Beograd se raspada, nema šta se ne raspada, propada sve, ratovi, nemaština, jedan sloj tih ljudi se bogati i opet pobeđuju. Znači, pomalo se osjećate i kao u nekom Trumanovom šovu da se neko sa vama igra, posebno kad vidite te autobuse i to je jedno od isto u sklopu pitanja ko smo mi, jer isto ko smo mi koji idemo u tuđi grad da odlučujemo njegovoj sudbini, ne živimo tu, niti smo ikad živjeli. I kako je moguće? Znači, da se to iz godine u godinu ponavlja. Znači, to nije sad ni pitanje vlasti, to je pitanje ko smo mi koji dozvoljavamo da se neko lažno prijavi na tuđu adresu. Ko smo mi koji falsifikujemo tuđe podatke, ko smo mi koji krademo identitete, ko smo mi koji radimo neku instituciju, ne oglašavamo se kad nam neko ukrade potpisi, tako dalje i tako dalje. Pitanje je ko smo mi. Mi očito onda zaslužujemo ovu vlast koju imamo. To je borba, a moja borba je da ne prihvatim da je to moguće. Pa, nas koji to ne prihvatamo je jako malo. I to je činjenica. Nas je jako malo. Nas je, pa ne znam koliko procentima će to biti, ali to je 5, 10, 20%. Mislim, čak ljudi svi u Beogradu pa nemaju SBB, na primjer, jel? Mislim, nas je jako malo koji ovo slušamo, koji gledamo, koji se uopšte bavimo tim pitanjima ko smo mi. I to je činjenica. E sad, da li ćemo mi koji nas je još malo da odemo odavde ili ćemo prestati da se borimo pa će nas biti još manje, to je opet nekako meni lično povratak na ovo moje pitanje dobra i zla. I čime mi opet na kraju, jer to moram samo da kažem, to zvuči jako naivno, a naivnost je postala reč koja ovde nije vrednosni sistem. Ali mi sve više i više gubimo vrednostne sisteme onoga kako smo vaspitavani. I mislim da je do nas da se, ako ikako možemo, prestanemo stideti svojih vrednosti zbog bilo koga ko nam se smeje, ruga, govori da smo glupi, što smo čekali do 3 ujutru, nismo spavali celu noć, sekirali se i nismo znali da će unapred ovako biti. Nije pitanje znanja, nego je pitanje toga da li želiš da se boriš i u nešto u bilo kom trenutku poveruješ i ideš u to, pa makar glavom kroz zid, jer veruješ u to ili ne. Znamo da je većina onih koji će reći ne, ali nas je toliko koliko nas je i mislim da se držimo toga da hoćemo da se pitamo večito ko smo mi. E pa hajde sa ovom Jeleninom nadom da završimo ovaj naš razgovor. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bile moje gošće.